Aj čekajte, samo da, je može nekako da se namesti rezolucija dok je u gejmu, ne može? Ja mislim da ne može dok si u gejmu. Čekaj, ja moram onda izaći da bi namestio rezoluciju, zašto mi Ja jako ću da sporo promenim na pišemo. flashlight da ne koristim ovu noćnu viziju. Kako to? Ideš u character customization i odabereš equipment i ideš flashlight. To je to. E, ja kako, a mogu da promenim negde ime? Ne možeš, ne znam. Vjerojatno može, ali ne vjerujem, možda nema zašto nema account. Da, nemamo account, tako da vjerojatno zato ne može. U SKT protiv RNG-a igra danas. Ajde, kreiraj. Isto ime. Fuck, kliknuo sam create. Čekaj, play online, Europe server. Čekajte, Pozdravim, čekajte, ekstraktuj mi se dobro, ponovo. opušteno. Hoćete da igramo survival? Kako survival, ajde. Ne, to je koji najduže preživi. E, to uspio da uzmem taj. Difficulty hard. Ne, jes, boli glavo, sad sam instalirao i sad ću da igram na hard. Normal, ajde opet recite broj od 1 do 20. 70. Bravo majstore. 69. Ajde reci broj. 17. 3. Njen, 2, 3, ajde trojka. A ovo je neki dan, Ovo je neću ovu mapu, ime ovo je po danu. streama, valjda. Evo sad ću, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17. Satellite station. Lajkovao sam. Sad ću da promenim naziv. Kako da nazovem stream? Pičke smo. Nazvat ću stream pičke. Nazovi ime i kaži posrali smo se. Staviš ime igrice i posrali smo se. O jebem ti majku šta ti je. Kako sam se još stresno kad sam je vidio. Ja nisam još ni vidio ni jednom, zato što Michael, sam ne se... znam da upališ flashlight. Pa nisam znao da treba, brate, kako se zove server? Ne znam ni ja nisam ništa. još napravio, čekaj. A, ajde, čomane, brže malo, čomane, brže! Tavo, imaš Insta. Da. Daj. Don Savon u ledu. Još. Start game. Još ja vidim njega, on za bow zid i tu zid radi Pa ništa. to, brate, ja nisam znao. O, braćo, znate šta je cool? Ovdje imamo pištolje. O, sad ću da je nabodim. Mogu da je pucam, a? Mogu vas da pucam. Ne znam, ali ja neću... Pa si Materva. napravio, vole? Jesam. A ne znam, Kako au, ne znam kako se zove. Jo. A nije ovo room? Ej, jeste, survival, verovatno je ovo. Verovatno jest. Room 354, survival... Fatality day nešto. Ne. E, pa puši mi kurac, Sad ću sad ću. napravit novo, sad ću napravit novo. Nisam uopšte ni gledao ime. Satellite station si Je li glupa, ne bio room okej? 127. E, to je Je li... bilo, ali gotovo, sad Pa sam što mi ugasio. nije došlo sad, a jebem vam mater Pa obojicu. zašto je on rekao da What? ne promašio? Brat, vi ste poremećeni obojicu, majke mi. Seks keks. Tako se zove room. Kaži me, lepo da si ružan jebote. Satellite station, survival, difficulty, hard. Može, start game. Što? Kako se zove sad? Seks keks. Se x razmak keks. Ali ova muzika me ubija u mozak. Ja imam seks keks. Aj, upadaj. Joint. Upo. Ušao sam. Gde si ti Imam negde? deagle. Gde si ti negde dole bre, šta je ovo? Jao, A ja mater ti jebem. danas pred oko ne vidim. Ja vidim, ja sam upalio flashlight. Kako si ga upalio? Aha, na foto. Kako Aj, si si... nas lampa? A, isto na fa. Ajde hodaj, upucat ću tu glavu. A sensitivity mi je milion. To što ti jebem niti rasu. A gde ste vas dvojice, ja sam sam ovde. Ne znam, ja sam s ovim Ja sam pored čopanom. Aj, njega, ti brat. hodaj, šta si Aha, vidim gde ste. Ček, samo da A skontak. strašno mu čini je opet.
O! Ubilo me nešto. Nemoj da me štreceš, ja. Ja sam umro. Bravo, dok. O, pa meni sad nema revive-a. Aaaa, pa ovo nije zanimljivo. Until next wave, šta until next wave, bro? Pa ništa, a kako sad dođem do vas? Našao sam šrafcige neki. Šrafcige? Evo pogledaj, brati, ne znam što je to. Bodik šrafciger u moči. Jebit ću vam decu. Brati, gdje mi treba da idemo, što mi treba da radimo ovdje? Ne znam. Ne znam, nija, apsolutno, ja sam umro. E, ovdje su neka vrata. Ti si prošao kroz njih. Da. O, muzika se promijenila nešto. Počela natika muzika. A kuda A pa vidiš ovamo imamo ovdje, gdje treba da idemo, konju gubi. Vidim vas, vidim vas. Kako treba, Ja sam odstupio. Prošli kroz zid. Mene su ubili, brate. I mene su, samo leđa. E, jebem, majko, ušao neki slepac na nama. Mi wave jedan nismo preživjeli. Daj meni ovaj. Da, brat, koji je ovo kurac, ono je. Čekaj, moramo da pogledamo sve modove, ja ne znam koji je ono možda smo mi igrali. Bukvalno samo bežiš. Beži od blude tete. Host game. Opet seks, keks. Dobro. Igrat ćemo... Infection, ajde. Timer. A, to je to. Timer 7 minuta stoji. Mapa... Secret. Uzmi random, jebeš mu mater. A nema random. Evo uzet ću reject facility. Opet je sex keks. Dobro. Tek samo dok je učita. Waiting for more players. Oh my way to fuck your bitch. Misliš ljubi. Može i slavicu. Jebeo mater. A ni za Maju se ne bojimo. U, pa ja sam inf... Jesu ušli? Jesmo. U, ja sam inficiran, ko je ovaj mačak? A zajebi me! Gdje mi je Žikica? Žigoslave! Sad sam ja infekso. Jel imaš nešto sem kontrole i flashlighta ovdje da se i puca ne radi? Nema. Prebrz mi je miš. Pa! Nešto me ubilo, brate! Pa ja sam te ubio. Ima još igrača. Restarting, al press has been infected, sad se restartuje. Op, sam ja. E, sad je. Kako se čuči? Sad rola. Žile, dođi kod mene. Ne znam gdje si, brate. Čuti, brate. A u nas vidi pičkom u materina. Nekome sam zapetamo. Zapucao sam se u zid, šta? Možemo mi njega da ubijemo? Možete. Ja sam ti ga Učerala ti obojica. Zaglavio sam se. Znaš kako čudno igrati ovdje, ovo. Da, meni je miš prebrz, bukvalno. Odvamo! Metku sam izrezbario. A što ti bio? Jesam. Jebim ti mater. A bolje da igramo onaj collect, brat, onaj collection je najzanimljiviji. Srce mi stade. Sad ja bežim isto. Miraš, jesi ti 699 ili koji? Da, ja sam 699. Ko je 102? Ja sam očigledno ovdje. A meni malo zabada ovo iz nekog razloga. I meni, brate, vraća me nazad nekako. I mene isto. Jeno ga žiga! Pucaj govno! Ne daj me! Ne! Ma, sad ću... Ubili smo ga. Sad ću ja tebe, aj priđi, imam sačmaru. Hoj naleti. Šta znaš kad gubimo? Pa ništa i dalje nas vija. Ok, me miriću. Što ne mogu da se mrdam, šta je ovo?
Radi jebem li ti. A you are infected. A infektovan sam, znam. Beš tamo bre budalo. Meni neki kurac ne da da idem ka vama. Jao, što je ovo? Ne daj mi da sprintujem. Žiga, ako vidiš govno vrišti. Te si mamicu ti jebem. Zabao sam u zid, ne daj mi da hodam. Kako da promenim pušku? Klikneš dvojku samo. Neće, brate, ne pa. Neće. Uđe! Umri mater ti jebem. Ne, ti ćeš mene. Biće, neće on kucu dolu u čet. A šta je cilj ovdje nama? Da preživimo do kraja. Držimo samo jedan drug. Leđa! Ej jebi ga, Toman se ga skinuo. Kako ti je ružan skin, mater ti jebim. Šta sam sad ja infektovan, jel? Ja se sad tako plašim. Kad se ja ne bi zabadao u zid, da bi umro bi mogli. Ušu u neku cepku, žiga. Vrete, pokušavam, ali ove kontrole su nešto polupane kad igraš ovoga. A majke mi! Ali te vraća kao? Da! I mene. Možeš da si infektovan pa si malo mentalno zastao u razvoju. Gde ste materom? Ti se ne, brate, ovo neće da ide. Hoće da ide, brate, nego... Aha. A šta ti bora, uši u tu cepku, kako da uđe kad umem da čučnem? Pa cetero da, da ne moraš da čuči, nisam ni ja čučao da bi ušao. A neće, ovaj ne zna da čuči na višom tebi. U mamu ti. A kako ja tebe dobijem u tu cijelu kru? E, pa. Ovaj moj mutavi neće da hoda, prate. Neće, ne moj. Malo je šunta. Da, definitivno treba. Pa ti udara u zid. Brate, ide pravo i onda se krene vraćat nazad, ne isto to dugme. Mu ide levo desno. Da, brate. Daj, meni se dešao s tim. Ali ovo mi radi fino. Pa da, vjerojatno je tako na mjesto. Kako ja da dođem onda do njega ako ne znam da hodam? Jo, mater ti! Ne, ne, ne! Ne, pogodio sam te. A, ne! Umri, brebem ti majku. Moj se zaglavio, jebat ću ti majku. Hodaj, kurcu, raspadni. Hodaj, kurcu, raspali. Bukvalno si u mjesto, ne mrdit. Pažo si! Mater ti! Mater ti! Oš umreti bre! Nisam pogodio ni jednom. Ne! A kad imam glupog teammate-a? Evo ga ti ga teammate! Pogodilo, kakav je ovo hitbox usred? Šta je ovo koji... Šta hitbox, druže, moj aim je ravan... ...screen. U mater ti. Ovo moram da bi kako izgledao. Znači, meni baš nije sve jedno ova, uopšte. Ne znam sad gdje je ovaj džiber drugi. Čekam u dalje se da... Evo skače, ovo ne zna di ide. Sad ga savati, nas dvoje, nas dvoje. A ti treba da pratiš ovu crvenu tačkicu, glupane. Da, brate, pratim je jebeno. Jao. A kako? Mnogo sam dobar. Da se kontrole ne jebu same sa sobom, pratio bi, brate. Vidio. Ne, radi sad sve super. Jezda me ono malo kao vraćio. Vraćio mene mnogo. A ne mogu ću udariti nešto. Još minut 40. Samo jednom treba da ga potkačim. Da, bukvalno jednom treba da mi potkačiš. Ko je to tamo jebem u mater?
Aaaa, kurvo! A ne! Kurac, brate. Kako sam dobar, jebote. Dobro, ti se ne jebem, man. Evo ga, sad meni počet da budali sad. Don't vraća ti me. Ne! Uvijem, moramo sjeti ga. Kurac! A kad se pička krije samo u čošku, jedna mi ne mrda odatle. E pa vaše je da ne... Ne udri ga žike! Ne! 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 Te bra! Buši! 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 Dobro je! Ajde igramo onaj collecting, onaj zanimljiviji. Koji to se? Trkni pizdo! A gdje li su ovi kanceri? A ima i Versus, zanimljamo što je Versus. Možemo za starta i pa će da vidim. Ajde, sad ćemo da provamo i to. Ima to, ima još sandbox. Options, sensitivity, imam da ga frknem. Kje se da mont, Max? Uoči, Fortress, Lala's Dream. Može. Lake, uff, Lake. Slučajno sam exit u vidik. Mainland. Ajde sad, čekam te. Kako se zove? Čekaj, čekaj, nisam još... Nisam još startalo. SKT pobjeđuje, a RNG. Seks, keks, opet. Opet se zove seks, keks. Samo seksa i keksa, brate, šta je, daj plazme neke. Pa šta je plazma nego keks? A to. Okej. Jeste spremni? Seks, seks, seks. Nema seksa, brate, šta je ovo? Pa nisam još upalio debilo, čekam ovog da upali igricu. A upali vam obojicu. A upalimo i mi tebe. Mi nećemo tebe. Ajde, pavi. Evo, stavit ću Lake. Opet se zove Seksić Keksić. Mislim Seks Keks. Da ne bude nespođen. A gdje su mađi džoli? Jup sam ja inficiran, šta se dešao ovdje? Zašto si sam? Ja trebao sam da smanjim, brate, malo. Ok, taj kakav je sad? To sad je baš neki nadrkan. Evo, ušao sam. Malo baguje. Vidim nekog. E, brate, a šta je ovo? Oooo! Jel te udaram ja, jebote? Da, mi nemamo ni pušku, nemamo ni ništa. Da, čime da te ubijemo mi onda? Ne treba da me ubije, treba da skupite supice, a ja vas vijem. Aha. Pa gdje da skupim supicu? Jedi govna. Ali ne vidim, ne vidim na ovome desne sad. I zadrži! A to si meni ubio. Našao sam supom. Eno su supetine. 24! Jod. Samo prijeđeš preko nje, da. Znam. Znate, koliko je ova mapa velika? Ja mislim da je medium. Prijatelju. Ka? Pa pući si za brak. Nije, definitivno. Ovo je... Možda uđeš u jezero jebati, a ne možeš. Pazi, bavio, sad sam ga priklivao. A ja ne mogu da izađem sad iz istog. Aha, mogu. Ne mogu. Mogu? Ne mogu. Ajde, čovječe, bože, isto je napad. Sip, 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 sip. Jaor... Juu, što sam susan. Mamo, kada ste prenašli toliko supica? Hm? Brzi sam. Ja vas ne vidim uopšte. E, ja sam se zaglavio. Ja se penjem na neki kurac, zato što ne znam gdje su to. Ovo je super. Da, definitivno je onaj kolekta najzanimljiviji. A ovo je kolekt? Nije, ovo je Versus. Ja sam na neki stari most i ne mogu da se maknem. Dođem da ti poguram. Nemoj ja tebi doguram. Znaš je ova creepy muzika? Aaaa, otkuda, jebem ti! To ne čuje muziku, brate. Ja sam po nekim planinama. Kakvim tačno? Brdoviti. E, nek si mi rekao. Ja, ovdje negdje je Vasilije. Vidim supicu, vidim supicu. Ali mi tebe vidimo. Pa vidiš me, brate. Da, vidimo ga. Još 15. Ja ga ne vidim. Ne vidim ga ni ja, ali je tu.
Ne vidim ga ni ja, ali tu. E, na tu, tu sam bio, Milane, kod tih mostova. Pa znam da si tu bio, ali te ne vidim sad. Pa, otišao sam, logično. Pa kako znaš da sam bio, kako me vidiš uopšte? Pa gledam stream. Mhm. Znam, znam da si ovdje bio. 12. Gdje ovaj drugi teletabiš? Sam, brate, našao sam 5 supa do sad ovdje na ovu stranu. Ja sam zaronio u jezero. Našao sam još jednu, idemo. Našao sam supicu, još 11. 10. Ajmo, zajedno smo jači. Zašto je non stop ova creepy muzika iz Ignite? 9. Ja je ne čujem, ne znam šta. Čujem kako hodim, ali čujem muziku. Gdje ste mamicu? Ima još 6 minuta. Još 6 minuta je prs pred oko ne vidim. Imaš lampu na full, ali će to pa, vidjeti. Pa džabi mi lampa kad opet ništa ne vidim. Vidim supu, vidim supu. Hoću da dođem kod tebe, strame. Ja padam subi obojicu. Pa nemo kako. Pazi njega što čuti kao pička. Ono našao supicu. Našao sam, pa rekao kažem ja sad. Pa ne ti, nego on. A našao negdje i šteka se kod posljednje, mogu da skladim znači. Ne štekam. Što tako brzo trčiš? Shift. Aaaa, ooo. A ne, on je lesbo 100% našao posljednju supicu i Jerry kod njegu koju. Gde ste čumarine male? Si nas vidio? Ne. Supica! Da. Zapravo sad će da mu ubije kod nje. Još 6. Gde ste majku, ne normalno. Gde ste u vodi? A jes. Ali ima mapa ovdje. Našao sam još jednu. Vidio sam i ja. Evo je. Malo pre on bio kod ove. Još jednu sam našao. Jebe mi ti moj. Ja sam tebe našao. Malo pre sam. Malo pre sam i ovog drugog idiota video, a sad sam ga izgubio. Živuj ne beži. Bežim. Stalno mi je samo dve supice. Da, brate. Ja ovo našao jednu pičku u materine. Sad će da čeka kod je kao kurva. Neću, potražim vas. A, vidim. Ali vas nešto ne vidim. Pa vrtim se okolo, nisam na supici. Nemoj da čuoš jaje. Ma ja sam do kraja mape i vidim neće ni dalje. Gde ste mater vam? Iskreno ne bi ti rekao da bi znao da sam. I da znam. Evo mu. Rekao bi mu i da znam, majke mi, ali ne bi se našli. Dek, ja sam u rijeku ušao. Evo i zašto sam iznao. Supica. Vracam još jedna. Pa ja pičko jedna, vracam se po nju. Još jedna. E, tu nećete dobiti. Jao, kod njega je. To posto, samo njega onda da nađem. Pa, kako da ga nađem? Pa ne možeš kurva. Ne, brate, onda ako kreni jednog da napada, drugi će pokupiti i mi smo pobedili. Moramo da ga nađem. Samo treba da ga nađem. Nadam se da ne može da nosi supu sa sobom. Znaš kako sam se odubio, budano? A majku vam, ne vidim vas. Pa, kad stojiš u mesto? Pa vi trčite. A, trčim, ali ne znam gdje trčim. Trči jelen kroz šumu, nosi papagaja. Ujebu, što ste čulo? Ne znam. Ajde, ne ide čulo, ajde trčim.
Izigramo neku lekšu da mogu i ja da tražim, ovo mi nije zanimljivo. Kako nije, brate, ideš i jebeš nam mater. Nije, hoći ti da ideš da nam jebeš mater. Može. Ajde, onda ti napravim sljedeći host. Samo je, neku, brate, neku... Sam stani! Stojim. Ko da stane? Iii! Ma ne, šta ćeš za mnom grom tu bio? Još ne znam kuda više da gledam jebeno, pogledao sam svaki... A jedan. Ja znam. Evo je rijeka. A reča. A to je negdje 100%. A on kampuje, kupička kod ove šupe. Pa sigurno, brate. Pa gledam u stream, kurva. Pa te kampuje ako vidiš na streamu? Ili ima baš, rijeka ja znam, na streamu? Brate, ili ima vode? Nema, vode ima kamenje i šumu. Stenje i kamenje. Još minut. Ladno će nas za jednu supu sjebati. Pa tu jedno je najteže naći. Kad bi ga ja našao, bilo bi drugačije. Pokazao bi mu ja pravac. Lampom u glavu. A nego? Da li me sava lampa? 50 sekundi. Ja sad i da nađem supu i da mi ubiješ opet, ja ne bi našao pa gada. Sve mi se činio da... Ja sam u tripu, da sam kroz ovo prošao jedno milion put. Kroz ovo, ovaj predel. Pa put. Ajde, gde ste, brat, hoću da vas ubijem. Pa gde si ti? Pa gde si ti? Kod neke planine velike. Pa gde smo mi? Ako si ti? Ne kod kamena velikog, nego kod planine velike. Ja da znam gde je planina došao. A baš ja znam. Ide žiga krošom, jebat će ti majčicu. Eno je, supa. Ajde, 5 sekundi! Da ja te ne vidim. Daleko je. Daleko je baš. Fuck it. Opa, easy. Jebemo mater. Ajde žigo, šta ti da nam jebeš mater? Da. Meni ćete pobediti kak isto usiri. Da malo smanjim grafiku, ajde, čez da mi ne bude baš top topče. Evropa. Host. Koliko? 7 minuta, jel? Pa koliko hoćeš. I, pa i stavi max upice, i stavi neku mapu koja je small. A jel collect? Collect je da svi tražimo. Versus? Da. Koju mapu? Neku malu, ajde. Brate, ne znam koja je stavi, malu. Stavi cave, ajde. Jao, pa nemoj to. Tu ćemo da se izuseravamo ko pička. Cave, Custer the Mount, trojice. E, zapucao ti stream. Šta je? Zapucao stream. Što? Baš ja znam. Room 827. Room 827. Ubrata se. Aha, room 827 versus cave. Da. Joinu sam. Ja. Stream ti ne radi. Šta ne radi, meni radi. 4 kusta. Kao loading. To je tebi, meni radi na telefonu, gledam. To je dobro, super. Stani, mamu, ne. U, brate, ovo je toliko sjebano. Ma, vi ušli, brate? Da. Da. Juriš nas i kažeš sjebano, kako je nama? Jeste našli išta? Da, jesam, kamenje. A šta si ti upalio? Jeste ti upalio collect ili versus? Versus, brate, evo tražim vas. A tražiš nas, onda je ušao još neki lik. Drako, jesi ti player 900? Ne, ja sam drugi. Našao sam jednu supicu. Kakvi su, se mi je zahvat. A šta, pa ti stavio 3 supice, čovječe. Kako, brate, samo 3, pa zašto je manja mapa možda? Pa ne, nego vratno nisi prevukao do kraja. Odakle tebi slušalice? Pa ne. Kome bre? Ijoj! Šta ti je bre? Mate, ti jebem, srce mi je stalo. A ti si 913? Ne. Ne znam ko sam, ali bežim. Samo sačekaj. Pazi, ti si 900. Nisam taj, ja. Sad nas... Sad nas juri sve svako za sebe. Ja ga ne vidim. Ne vidim ga ni ja, ali je tu.
Biži, biži, biži. Ja sam negde skrenuo, samo isi ti 913 ili 900? Nisam ni 913 ni 900. Pa koji si, šta ti piše? Ja sam 900. Ja ga pitam jesi 900 ili 913, kaže nisam ni 900 ni 913. Ja ubio me dok ja gledam vas. Ne, o, mater ti jebe, mater ti jebe, mater ti jebe, mater ti jebe, ja sam 990. Joj, brate, ja ću da umrem. Ja se tripujem sam od sebe. A kako te ovo nije pogodilo, šta je ovo koji kurio? Samo dolazim da te utripujem ja malo. Kristal. Jebote, kristal mater. Pomozi mi. A kako ti pomogne da ga gađam lampu u glavu? Ne, gde ja idem, šta se dešava? Ajde ovaj 913, pomozi mi ti. Neko je prošao... Cupica! O, gde sam ja sad došao, brate? A, sam se ja utripao, ja su kreću... Oj, debil me još vi, ja si ti naporan. Brate, vidim debila, vidim debila. Stiži mi ja u parti, hoću ja da si jurim s njim. Mamu ti jebem, nisam imao debil odem. Ćorco kako. Uvijem ste bojica. Aj, sklap. Ej, sa žiga, care, ti nađi posljednju supu pa da im jebeš kebu! Ko je ubio? Jao, vidio sam nešto. Jel to nešto žiga? Ne znam, brr, ne ježi. Ja mislim da je bolje da igram u kolekt, zato što ono i vrišti. Ovo ne vrišti ovaj. Close enough. Znaš sam... Krv tjebe, Milane. Šta, Milane? O, uplašio si me. Aha, to si ti. Čekaj me. Je došao neki pod Luis. Ma boli me kura za Luisa. A zašto nema, treba da napravim account da možemo igrati samo na strojici. Na kako da ga napravim? Pa imaš onda tamo sign in kad... Kad... Hajde si da napravim za čas. Ja sam izašao iz cave-a. Kako sam da izašao? Nisam neko veliki hod. Aha, evo i ja sam tu. Brate, tu. Brate, gdje je zadnja supa, jebe vam supu i mater, ja ću da je nađem pa ti vam kažem gdje je. Uj, baš ću da ja znam da dođem gdje. Da, bukvalno, baš ja da znam da dođem gdje. Bijem se u krug ovdje koji... A što se od vas tripujem? Zašto si pička? Brate, tebi ovdje treba samo klik za naprijed i miš, i ništa više. I shift. Levo, desno, ni ne moraš da ideš, znači, samo miš okrećeš. Ja sam našao još neki idlji specijalno, ne možeš se izaći. Ja bukvalno skačem ovdje ko me dra ilac, ne znam gdje sam. Me dra šta? Evo ga kristal. Evo ta kristal, treba mi supa. A, ja mislim je supa baš. Pa kristal i supa su baš isto. Mislim sam da misliš na kristal činiju. Dobro. Savršeno. Da je kristal šećer. He, neko... uši kurac žiga. To... Aha. Aaaa! Aaaa! Ja ubio sam nekog pedera, jebi ga. A jesno, ovu malu malu. Šta kaš samo? Ali sam ga izrašao. Ne, ajde provamo da napravimo account. Tako. Klikneš gore sign in. Gdje je sign in? I create an account. Aha. Da. Username. I baci te, pa klikneš create an account i onda te baci na site. Password. Register. Username. Ajdeš. Čekaj, meni još učitao forumovi. E čekaj sekundu, sad ću ja doći. Kako je creepy ova muzika, jebem li ti živo? Jeste, brate, mnogo. Evo. 2 plus 2, 4, brate. Evo, ja sam napravio akaunt. Mhm.
ja pravim sad. Čekajte, Lesbos, i da napravim sam account, brzo ću. Username. Username. Register. Aj, ja gre. I u spamu vam se nalazi ovaj, da potvrdiš. Aj, ja gre. Gdje se nalazi? Kad odeš na Gmailu, u spamu je. Ja sam se ulogao. Ali sad kako mogu vas da invajtam? A sad nećeš da go kucaš. Ova muzika mu pojam ubija, majke mi moja. Jel da? Please enter two or more characters, what the fuck. A ne moraš registrovat, nema registrovat, samo izađi. Ništa, pa ništa ti. Ne pomaže registar, ne znam kako da ti invitem svakako. Nemam veze, mako ću dijem ime. A dobro, da to jeste. Evo ga, ja sam se isto registrovat, samo da uđem u mail. Ej, aj naći ti još neku ovakvu igricu da se zajebavamo nekad. Da treba naći. A pa da. A da može moj kompjuter da pogura. Pa ima ta Pummel Party, ona se kupuje, ja mislim, ne znam je se može naći negde free. A šta je to? A, kao ima mini gameova, igra njih četvoro i onda ima kao neka tabla gde ti juri neki lik i onda ukoliko ovih gameova pobediš dobiješ kao pravo da hodaš i tako to. Ne znam, gledao sam samo streamove kad igraju nekad. Tu bi Asus pobedio. Kako si rekao da zove? Pummel Party. Vjerojatno ima negde crack. Pa moguće. Ček, brate, meni nije stigla potvrda ovdje za... na mail. Da, postoji online crack. A gdje se nalazi ovo da ga prihvatim? A na, uđeš u email, imaš ono levo, da što je one kategorije kao. Inbox i to govno. Da, i skroz scrolluješ dole i ideš u spam. Nepoželjno, znači da nije nepoželjno. A koliko ovo uzima 719 MB? Taj Pummel Party. Evo ja sam ušao sa... Šta je, ovo sve nešto šareno bre. Ajde, jeste spremni? Ja jesam. Jesi ti samo spremni? Ne znam šta radim. A samo upali igricu, brate, ne treba ti akaunt, ajde. Molim te, ne još nikad naći. Toliko si sposoban. Znaš što sam ja spam, ali... Nema veze, ajde. Prvo u spamu spamnem. Brate, forum piše. Upališ, imaš dva linka, klikneš prvi link, ako ne radi prvi, klikneš drugi i to je to. Europe server, a ništa. Aj, samo danas. Ajde dok smo živi. Molim te, znači, izgubio sam želju za hororom. Ajde, kako se zove? Da palim. Da. Pali. Seks keks ponovo. Opet seks i opet keks. A nema plazme, zajebi. Običan, običan keks.
E, ovdje nas sad via CPU. Znači, ne via niko od nas, nego via CPU. Samo da, evo ga, sex kicks. I znamo ovu mapu. Mamu ti jebem! Ne. Ja ruke. Znaš ono kad ti ruke onako utrnu, kad osjeća onako da te kao bode. I bukvalno, ajoj brat, srce mi je stalo, majke mi. Hvala vrišti. Jesi čuo kako vrišti? Sve sam se nije. Na, ko je ovo? Savan džamo, savan džamo. Dođi kod mene. Ma mrš. Samo bežim. Zajedno smo ovome pitati. Ma odjebi bre. 25 minuta imamo ultra. Da, stavio sam na maksimum. Našao sam neko crveno svetlo. Imaju stepenice, da li je pametno da si ide gore? I, ima supice tamo. Našao sam supice, ali ne mogu da uđem. Nema vrata, a ima vrata. Milane, moramo tamo, ajmo. Ajmo idemo vamo na drugu stranu, ajmo desno. Evo ti ovdje. Desno. Evo ti ovdje stepe, iza tebe. Pa ne možeš nigde. Pa možeš, još da imaš tunel. A malo je mračno. I supicu čak. Jedno, još jedno na kraju tunela. I još jedno. Jeste to vi po cevima trkate, znači? Da. Brate, gdje ste vi, ja vas ne vidim, ja sam ovdje sam. Jesi je našao. Nešto se čuje, a? Čekaj, idemo dole po usluh. Ja ću s druge strane da pređem, sam da idem. A to si ti Milan, joj, ja sam se skenio, znači da je neko drugi. Znaš da mene strada uđem u ove tunele, neću ni dolazim. A nema li pička? Zaglavio sam se. E, ves! Ja sam Milane, ja sam. Ajde da mi pomognite nekako. Da je. Pa zaglavio sam se. Pa kako je da to odglavim? A pustite me, hoću da ga vidim. No, čujem je. Čujem je ja da mi vrišti nad glavom nekako. Ali ja sam se zaglavio. Ko je ušao, opet je ušao neki debil. O, jebe mu mater. Tuži ti do mene da vidite gdje sam se zaglavio. A pustite me! Evo, dolazim do tebe. O, vidim supu, vidim supu. Vidim ja zicom. A nije tu supa. U, još jedna. O! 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 Mama! Ja želim da me pustite dalje. Meni je... Umrao sam da supi. Kutiju da me gurneš. Ja sam se usro, šta da radim? Da mi doneseš kutiju nekako. Kako kutiju bre? A nekud izađem. Čekaj da te nađem. Jebali developeri. Ja sam umrao na supi ljudi i nisam je pokupio. Ja ću ovdje da strunem. Tamo je kod onog generatora kao Miriću gdje smo umrali ti i ja. Nisam ja umrao, ja sam preživeo. Samo sam pobegao ko pička. Čekaj, hoću da nađem ovog idiota, zanima me gdje se zaglavio. Gdje si ti bre, kako si ti si išao tu dole? Pa, išli smo kroz zonu, aha, ćao. Ne može. Kaže, dođi gurni mi kutiju. A, našao sam je, haha. E, super, smorio sam se ovdje. Prešli smo. Već sam čuo kako mi dahće za vratom nešto. Čekaj, gdje je ono što ima? Što ima ultra hard, čekaj, play online. E da vidimo šta je sandbox, ima i sandbox. Pozdravim. Turci da su sreći. Idemo, ajde... ovo. Idemo sandbox. Recommend difficulty... hard. Sex keks ponovno. Sex keks. Dosta njih igra sandbox. Može start. Može. Ajde, seksi keksi. Ja sam samo što nemam pojma što je sandbox.
Nemam pojma nija, brate. Ja još manji. Pošli iskočiti, iskočim ti ga, mami. Dobro. Ja. Ti jednom napišeš velikim slovima, jednom malim, jednom srednjim, hajdu kurac. A ovo imam da, ovo bukvalno imam sve šta god hoću da radim. Pa zato se zove sandbox, zato što sandbox znači da možeš bilo šta da radiš. Not responding. Alo, Burazari, me čujete vi? Da, čujemo te. Nešto se not responding ovo. Prez... Meni piše co netting. Spam on enemy, spam na ally, give weapon, bla bla bla, da, sranji, brate. Nećemo da igramo. Spawn all enemy. Ma, izađi iz ovoga, nećemo sandbox. Da, ja mislim da nećemo sandbox. A pusti ono u školu, ona škola mapa je najbolja. Ajde. I pusti onu kurvu da nas juri. Ajde, play online. Europe. Host game. Posjet school. 25 supica. Mod collect. I start game. Čak i sex keks. Manu zgodim. Sex keks. Start game. Ajde, seksa mi se, gdje je? Vidim je! Koga? Onu malu kuru, vidim. Čučno. Ide prema meni, kurvo! Ma, pa gdje ćeš tamo? Vidi tamo može da se beži. Može da se beži. Ne! Komu jebe mater beži? Svako... Svako za sebe. Gdje sam ja ovo došao? Juri me, bila ne, bila ne! Stego sam dupe drži. Šta mene zoveš, Milane? Šta ja da ti pomognem? Pomaži. Sam mi pokupio, ja. Vidi kurvu. Šta je, pičko, ajde! Jao, nemoj da se zezaš ti sa njom. Ja ću da napustim vaše prisustvo. Izašla je. Dobre. Ide prema Žigi. Ne, ide prema Žigi! Gdje je? Al sam je preskočio, ma boli me uvo, beži uhodnik, jao promašio sam, gdje sam? Ja bežim napolje. Ala, beži, bila ne jedna bada, brat. Beži. Beži! Ne, bugujem, Žiga. A to mene će da juri, normalno. A što Žiga polako šećka okolo. Žiga će uti i traži supite, jebeva matera bojci. Ma sad ću ja da dođem kod rad, sad ću da vam dovedem kuru. A šta ideš za mnom? Da vrišti onda ja ugasim svetlo i umrem samo. Pa što ugasiš svetlo? Na f. Uj, prs pred opisim. I opet mi bila, brate, ajde skini mi se skurca, kurvo. Brate, ili se može njoj pobeći? Ne! Pa može. Drako i ja joj bežimo sve vreme. Još tri. Još dve. Što je sve ovako krvavo. Pa možda je klala neko. Kao da je neko umro. Ovo su neki novi zvuk. Jebi kurca! Opet ga je ubila. Nije, živim sam brate, ali bežim. I to ka nama, jel da? Krči! Sad ćete da umrete. Pa ja sam to. Beži. Jumpam. A ne vija nas. Dobre. Aj, ko će da proveri? A bože, kurac, traži ka supu, jebe me majku. Pa tražim. Idem ja da proverim, dođi kur. Ajde samo. Dođi, naleti. Pa ajde. Nemoj. Evo! Aaaaaah.
Ja ne znam gdje trčim. Udi me. Ne znam ni da li bi ja mene ili tebe, ja samo pobjegu. Bukvalno se, kako sam izašao na vrat, ko se ona pa ja... Jo, Milan je bilik me. Ko šta persko? Ajde. Ne znam gdje da odem, brate, ne smijem nigde. Ajde, hodaj, kuro, malo. Gdje je ova pička, šta si ti stao tu, mamu, ti jebem? Ja, ustehao sam se. Ajmo, ja ću prvi. Nikola ovdje. Eno je. Pozdravi. U šta je tamo desno? Eno je, izašla je. Ušte. Evo, blicam. Gdje su supe, jebem se u dupe. A, si ga srimo. Ajde, već tamo, ulazi, ulazi, brzo, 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 brzo. Još i dva su, dva supa. Ne mojte. Dve supe. Ne skači. Mamu joj, majku joj, košta persko. Žile. Moli! Evo, lepo, juli. Ne mogu, brate, mraki, ne vidim. A ne, ne, ne! Ne! Evo je, supa, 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 supa! To to! Aj, brate, nije mi dobro. A kako si ja userem kad je vidim, znači ovaj njen vrisak. Ajmo opet play online, Europe server. Host game. Ali ne, još neku strašnu mapu. Oh. Ajde, pa da, sad ću čekati. Da, nećem samo u školu. Ima... ali neko hoće neke da su small. Mirjeću, znam da imaš fetišne učiteljice i to, ali nemoj, molim te. Od malih nogu. Ah. Evo, ima neki lavirint. E, može. Može, opet, sek, skek, startujem. Joj, jebe mi se malo kako je taj seks keks. Gdje je seks i keks? A nije se malo. Training maze. E, ovdje može za svaku čoška da bude. Jedno pitanje, kojim prstom vi pritiskate shift? Malim. Malim. Kojim ti, molim te, recimo. Pa ne, brati, ja malim, ali jako mi je nezgodno to za mali prst. Dugi su mi prsti moji. Čekajte me! Uvati nas. Zakurac. U, ja sam našao neko svjetlo veliko. Test sad vi. Ima iza nas, ima. Ne, supa. Nikoliki je, joj. Kočao su kako peš. Tamo je. Pa to za Saru mi jebote sad. Još jednu sam našao. Beže od mene. Beže kočao su kak. Znaš kako sam stisao dupe. Gdje je mater? Evo svaki drugi. Znači, znaš kako si ja? Ovo nije zdravo, siguran sam da nije zdravo. Ja kad sam čuo nju da vrišti pa vas, ja sam vrisnuo. Njega. Njih. Ne, kurac. Sad kad iskoči, ne? Ma beži bre, samo shift i trči. Nema stamin. Od supice do. E, ide ka vama, ide ka vama, bežite. Aha, pa deda bežim kad se čorcu kakvi. Ajmo, amo. Bežite na levu stranu. Na tu, na tu gdje idete, bežite. Pa čorcu kakvi ne mogu kroz zid da prođem. Ja sam se popio nad neki toranj u sredini i vidim ga odavde. Ja ne vidim ništa. Ide kao tu, ne na tu stranu, na drugu stranu, beše. Vamo. Ide Milić. Ja ne znam da ide, ne može vamo će ono svakako. Beži. Trči Milane i... Ja kurac je... E, na tu stranu, to to. A gdje je on? Na onom mjestu gdje ste vi bili ranije, tako da neće tu biti. Sve je isto, on viče... A šta ćemo gore, mi moramo supice da skupimo. E, pa ja sam se gore pao i gledao... Oj, what the fuck? A gdje si ti njega video? Šta? A gdje si ti njega video? E tamo, e na ovu stranu, vidite. Ne vidim. Na toj strani je bio. Liči na, ne znam ni ja na što, znači jebe mi se. A gdje ćemo da idemo sad?
Idemo da stojimo ovdje do kraja mape. Da. Ajmo na ovu stranu. Čekaj, eno ga. Ja moram da probam nešto. Bože, mi pomozi. Ne, ne može da se skoči na ovaj, na zidove. A to si... Kako ti znam da ću to da probam? Pa ja sam isto probao. Ne može umreš. Ne, daj. Aj, ne može da varamo. Na koga je vrisnuo? Nije, živ sam, ali sam vrisnuo samo. Milane, ja bez tebe ne idem, gdje si? Evo me u nekdo lavirintu. Pražim te. Ja sam otišao desno, ona muta sam. Juh, da ne morim! To sam ja! Još 9 supica nam treba. A još samo 9. 8. 5. 5, 6, 4. What the fuck? Brate, ovaj lavirint je zanimljiv, ali ovo čudovište nije. Pa ne znam gdje je. Znaš ga, a ja ga nisam ni jedno video. Ja sam prvi. Jedan nemoj. Eno, Jur živu. Ja ga ne vidim. Prvo se kako ne vidim. Ja ne vidim i dalje vidim. Eno ga, eno ga, eno ga, eno ga. Vidi ga šupčina. Ha, eno ga tamo. GG. Našao sam posljednji. S-Club. Uuh. Milane, majku ti jebe. Tebe igrici. Ali nađi neku tamnu, tamnu mapu. Koje mape sve ima? Čekaj. Uuh. French, ovaj lab. Ajde, startujte nešto. Pa neću ja ništa. Ko će? Ajde Milane, ti si game master. Mainland, hi. Night, sorry. Mounts nećemo, training wins nećemo. Researching lab. Reject facility. Lala Dreams. To mora da je pravi neko. Ajde doći da ja naprim. Ajde. Na play online, Europe server. Host game, opet se zove Sex Kex. Koji room hoćete, to jest koju mapu? Koju hoćete? Hoćeš Lalin San. Šta hoćeš, šta misliš, šta ti dame strašno? Ko je ovo? Veliki pozdrav za stream. Pa me jebimo su. Pozdrav, mađo, šti da igraš Slendy Tabise? Da je to. Ovo pa gledaj stream. Gledaj stream. Hoće da vidim šta je to. Ajde Lala's Dream, idemo u Lalin San. Sex Kex ponovo. Čekaj. Pa čekam ja. Kako me nervira ova muzika, ovo nije realno. Ej, brate, pa ovdje nema... Ulazim. Šta je ovo? Brate, nemam lampu. Tiže, Milane. Neću ovdje. Ovdje nema lampa. Što nećeš digaš? Pička. Ovdje ne radi lampa. Da, ovdje ne radi lampa, ja vas ne vidim. A ja tamo ne idem. Ne znam gdje ste vi. Ja sam na sredinu gdje ima svijetlo. Ja odavde ne mrdam. Aha, otkrivaš. Mirić, ja trčim ka tebi, ali... Ja isto trčim ka vama, ali ne znam da li trčim ka vama. U mamu ti jebem. Ajde idem i ja prema njemu. Aaaa? Pa gdje nestade? Pa eto ga tu je. Radiš, prijatelju? Radi. Miriću, nešto sam skonto. Šta? Svjetlo se samo pomera po ovome. Da. Ali je baš sjebano jer ovo čudovište samo po mraku ide i u zivicama. Ali ne može, brate, ovo treba Night Vision da se koriste, vjerojatno. Ne, i on bi bio disabled, ovdje se samo pali svjetlo, gdje je random mjesto. E, ano ga, idem ja kod njega opet da se družim. Ja idem ja s tom. Na, ovo mi nije zanimljivo. Ima mater ja poremićen. Ja, ova muzika mu pojem ubija majke ime. Ćao, druže. Ej! To ćete mi kako izgleda. Uđu ti subit crno.
E? Brate? Pobiš. Dani! Alo, pičko. Pa nije toliko strašno. Ma jo. Nešto te šutne i dupe. A gdje će mi da nađemo po ovoj pomračini ovdje supe? Koja je ovo mapa? Alo, drugari. Meni ova mapa nije zanimljiva uopšte. Nije ni meni, izađi. Aj, izađi iz ovoga. Još ga nisam sreo, hvala Bogu. Boga, nisam od jednog spremanja ovu pičku. Natražio supe. Jebemo su dupe. Seks. Keks. Ajmo sad. Dobit ću šećera toliko keksa. Na jebate keksa. Military. Šta je ovo? Mountains. Nećemo. Ajde research lab. 25 zupica. Ajde. Kako zove? Seks keks. Start. Čekam da uđe to, pa da ide. Ušao živa? Ušao sam ti. Ne, ušao to bajca. Ja ću da pratim. A ovdje sve svjetlo, šta je ovo? Ima mač, jebeni. Šta imaš? Ajde, žiga polako pored njega. Ajde, šetaj desno. Šetaj desno. Znate kako nas ne vidi? Još bolje što nas ne vidi. Jel hoćeš da saznaš? Ne, brate, ima supa vama i vamo. Zar nema kako vrišti? E, vrisni. Pa nije mi strašno uopšte. Pa nije, robot je. Pa ono je tu seku, brate. Či ja ne znam gdje sam ušao. Ja sam brate, učio... neko mučili se, šta je ovo jebote? Research lab. Uu, ja sam satran. A meni je ona devojka najgora. Beži. Mali zeleni. Je, evo ga. Iš. Ala me pod... Potuko. Brat, ne maši u imače. Pa kad samo tebe uspeo da ubije kad si loš. Pa ja samo ga ja i vidim. Evo ga opet kod mene. Pederu, aj se jurimo oko ustavu. Pederu. Pederu, aj za tebe sam. Kodoro, nije beš mi se. Nemo ne. Pa si gluv, šta si? Kreni se da tu slipi. Ja idem za njim. E, najebo sam ga. Vidim ga. Beži, bre. Beži, glupanje! Evo i sad vi, a mene, mamu vam jebem. Eto ti ga tamo. Beži, glupanje, samo beži, butoni, beži. Jao, kako je ovo, pođem u ove sobice da nema izlaza. Srećno, kako da je ušao tamo. A to za mnom uđi, jebem li ti majku. Te je ova jedna jebena supa. Ne znam, ali što je za mnom uđi? Da. Brati, ja sam u nekom podrumu gdje imaju fleke po zidima i stolovi za mučenje. Šta je ovo? Da, to sam ja bio. Pa tamo te mučili. Ti imam neke stepanice ovdje. E, evo ga. Keru. A on je mislio supu da si našao. Da, ja sam mislio da sam gleda. Treba nam neka strašnija igrica, ovo nije toliko strašno.
kako se ono zove, Last of Us, jel? Šta? Last of Us. A mislim neka online. I da nije mnogo zahtevno. I ladno nećem naći jednu sud. Ja nego na obzidijem gdje se ne imunio. Imamo 6 minuta da je nađemo. Ala je brz, brate, šta je ovo? Ovdje nije, u podrumu nije znači. Aj, Žig, idemo tamo. No, ja ti ne vidim, aj. Ti idi desno, ja ću na ovam vrat. Na exit. Ja sam ušao u neku toksičnu sobu. Aaaa! Uf, evo ga. Žig, uđi na ta bela vrata, meni to... Djelo je kao nešto! To je lift, samo nema ništa. Tamo je bila sukica. Vija me... Evo je, pa Milan je tu gdje on bio u sobi, tu je bila posljednja. Super. Evo pokušaj. Lagano. Ubio mi jedno 10. Brate, aj stavi na težeg, hardcore. Nema, ne može to ovdje da se namesti. Čekaj, gasim stream, moramo naći neku zanimljiviju igricu, ovo je previše slabo. Two week, bro. Na početku je bilo zanimljivo. Na početku, par puta.